Večera za mog muža. S obzirom da sam primetila da ste svi pošizeli za mojim receptima, da ne kažem dobili šizitis, nastavit ću da vam pružam inspiraciju i motivaciju. Danas mužu pripremam ni manje ni više nego palačinke. Ove palačinke sam upravila dok smo se zabavljali. Nakon samo 3 meseca zabavljanja me je pitao da se udam za njega. Garantujem vam da su ove palačinke za to zaslužne. Tako da žene, devojke, ako vam je sa udajom zapelo, napravite dečku ovakve palačinke i slobodno ćete moći da zakažete salu za venčanje. Prvu palačinku punimo topljenim sirom, kokicama i kiselim krastavčićima. Verujem da će se muž dok bude jeo ovu palačinku osjećati kao u bioskopu. Drugu punimo crvenom salsom, majonezom i sirom. Pre punjenja obavezno malo poprskati uljem. Na treću stavljamo džem od jagoda, šarene pahuljice, mak i malo ulja. Ove neodoljive kombinacije će se sigurno naći u mom kuvaru. Prijatno!